Više od 1000 devojčica trenira u besplatnim školama sporta koje su osnovane zahvaljujući institutu, vodećoj organizaciji za ženski, rekreativni i profesionalni sport u jugoistočnoj Evropi pod rukovodstvom vrhunskih sportskih stručnjaka. Preko 88% devojčica se nikada nije bavilo sportom dok nije nastao institut. To je bila jedna poražavajuća, da kažem, podatak. I prosto smo shvatili, jer smo uradili ujedno i anketu za devojčice i za roditelje, pošto u našim programima imamo radionice i za roditelje, naši psiholozi vredno rade u tom nekom smeru da roditelji kao najvažnija karika u nekom razvoju dečijem su ti koji treba da daju podršku deci u bezrezervnu. Tako da su roditelji isto jako lepo reagovali, podržali su svaki naš projekat. Zajedno smo došli do rezultata da je neophodno da deca treba da imaju više fizičke aktivnosti. Poražavajući je podatak da više od 60% devojčica nema redovnu fizičku aktivnost. Kako bi se to promenilo, institut je u više od 20 gradova osnovao škole, a u Novom Sadu trenutno postoji jedna u kojoj devojčice treniraju odbojku. Pretežno su devojčice od 3. do 7. razreda. Ima ih otprilike oko 30-ak. Mi već radimo, pa ovo je 5. mesec, bez raspusta. Za vreme raspusta se ne trenira ovde. I generalno odziv je odličan. Devojčice redovno dolaze, trude se, rade. Novi Sad je naravno, kao da kažem, neki centralni grad u Vojvodini. Smatramo da bi tu trebalo da imamo mnogo više sportova. Nije jednostavno, moramo priznati, nije jednostavno. Ne želimo nikog da ugrozimo, ne želimo ni jedan sportski klub da dovedemo u bilo kakvu situaciju. Zapravo želimo samo da im budemo podrška na tom putu i razvoju. Medicinska škola i Dom borilačkih sportova lokacije su na kojima najmlađe Zrenjaninke mogu da vežbaju i treniraju judo. Prošlog marta, znači pre godinu dana, otprilike krenuo ovaj projekat gde smo mi obiručke prihvatili tu neku, mogu da kažem, važnu ulogu u razvitku ženskog sporta, a pre svega moram da naglasim da je judo trenutno jako popularan kod devojčica i da je, mislim da je nekoliko devojaka u ovom momentu jako blizu već olimpijske norme za Pariz i na taj način eto pokazuje se da je ženski pol veoma veoma konkurentan što se tiče Evrope pa i sveta. Škola i sport na tvom putu do uspeha, dođi, vidi i treniraj i igraj protiv stereotipa samo su neki od projekata. U 2021. postignuti su sjajni rezultati, za ovu godinu ciljevi su još viši. Imamo jednu, ne znam da li ste to stigli da ispratite, divnu vest, a to je da smo dobili jedan fenomenalan projekat, a to je od američke ambasade u Beogradu. To je jedan sport diplomasi program Srbije, 20. zemlja u svetu koja je to dobila zahvaljujući institutu, a to je jedna saradnja sa Sjedinjenim američkim državama gde je institut dobio priliku da pošalje svoje trenere na edukaciju od mesec dana, da prođu sve nivoje njihovih sportskih razvoja od osnovne škole, srednje, koleđa do profesionalnih sportista, da treneri uče od njih, da razmenjuju s njima iskustva i da se vrate u našu zemlju i da to šire ovde i da prosto svi znamo kako je Amerika uspešna u raznoraznim sportovima i dokle su oni zapravo dogurali i koliko su razvijeni, tako da ćemo razmeniti ta iskustva i skupiti neka nova znanja koje ćemo širiti kroz naše treninge i kroz naše programe. Ženski sport u Srbiji beleži velike uspehe na međunarodnoj sceni. Sportistkinje u posljednjih 30 godina donose gotovo isti broj medalja sa olimpijskih igara kao i sportisti. Ali muški i ženski sport i dalje nemaju isti tretman.